veče, ja sam Aida Đedović, vi gledate emisiju Kulturno. Moja gošća kaže da nam je tehnologija omogućila da siđemo u središte zemlje, da uđemo u vasionu, u nečiji želudac, pa i mozak. S druge strane, mi smo dozvolili da nas vlasnici društvenih mreža stave pod neprekidnu prismotru. Živimo u vremenu bez uzora i čujemo milione različitih glasova koji nas uopšte ne dotiču. Zašto sve manje imamo razumevanja za druge? Zašto ćutimo? Da li ne želimo ili ne umemo da razgovaramo? Koliko su netolerancija, diskriminacija, mržnje i predrasude ukorenjeni u Srbiji? Da li smo u vremenu pandemije, rata i straha za sopstveni život postali društvo ekstrema? Ili smo to oduvek bili podeljeni? Prvo na one koji su za i protiv kralja, na one koji su za i protiv četnika i partizana, na one koji su za i protiv vakcine, na one koji su danas za i protiv Rusa, na naše i njihove. Kada ćemo naučiti da poštujemo i uvažavamo one drugačije od nas? Da normalno da razgovaramo? I kako se to uči? Čemu ona uči svoje studente? To su samo neka od pitanja za profesorku doktorku Zoricu Tomić, komunikologa, profesora na Filološkom fakultetu. Ona je vaša i moja gošća. Ali prvo da vidimo kako je izgledala nedelja za nama. Alternativni elektro-rock sastav Artan Lili obeležio je 5. novembra jubilej, 10 godina karijere koncertom u sali Amerikana Doma omladine Beograda. Publika je uživala u hitovima sa do sada 2 studijska albuma. Slavni pijanista Ivo Pogorelić održao je koncert 7. novembra u Beogradu u Kolarcu u okviru programa 54. Bemusa. Pogorelić je virtuozno dočarao raskoš muzike kompozitora romantizma koji je u istoriji klasične muzike ostao upamćen kao pesnik klavira. U specijalnom intervju u Tanjugu Pogorelić je naglasio da će se buduće generacije zasititi tehnologije. Ja mislim da će te tehnologije kako su u stalnom osvajanju zasititi kako sadašnja generacija, tako i buduće. I mislim da će se ljudi polako početi okretati onome plemenskom što je u čoveku. Vizualni umetnik Uroš Đurić održao je 9. novembra u spomen zbirci Pavla Beljanskog u Novom Sadu autorsko vođenje kroz izložbu Sava Šumanović i evropski realizmi između dva svetska rata. Ovo za mene predstavlja jedan izuzetan napor da se u jednom savremenom kontekstu razume razvojni put jednog velikog i značajnog autora koji je zaista u samom korenu modernosti u našoj sredini i ne samo našoj. Možemo slobodno da kažemo da je on veoma mnogo uticao i na zagrebački krug modernih umetnika u kom se on inače i formirao već školovanjem i boravkom. Film Vera reditelja Nedeljka Kovačića sa Jovanom Stojiljković u naslovnoj ulozi imao je premijeru 9. novembra sa 3 rasprodate projekcije u Cineplexu Galerije Beograd. Film je inspirisan istinitom pričom o Veri Pešić, špijunki tokom Drugog svetskog rata. Pešić. Vera Pešić. Jesi li i dalje u kontaktu sa Englezima? Idem kod Vojvode Pećanca. Očekujem. To je ta žena Vojvoda. Imamo li dogovor? Opasna si ti žena, Vera. Najveći ružičasti dijamant u obliku kruške prodat je za 28,4 miliona švajcarskih franaka, odnosno 28,8 miliona dolara u aukcijskoj kući Kristi. Vrednost dijamanta, nazvanog Fortune Pink Diamond, od 18,18 karata pre aukcije bio je procenjen na 25 do 35 miliona dolara. Izložbom na staklenom putu tehnologija stakla autora Zorana Levića, višeg kustosa, konzervatora, Muzej nauke i tehnike 10. novembra obeležio Međunarodnu godinu stakla. Izložba je otvorena u galeriji Aleksandar Despić Muzeja nauke i tehnike.
Mladi baletski igrač Luka Dimić ovogodišnji je dobitnik nagrade Veruj u sebe. Priznanje mu je uručeno 10. novembra u Nacionalnoj fondaciji za savremenu igru u Beogradu. Nagradu već treću godinu u nizu zajedno dodeljuju Beogradski festival igre i Erste banka. Na upravo završenom Međunarodnom filmskom festivalu posvećenom pravoslavnom filmu u Melbourneu, film Sveta Petka, Krst u pustinji, osvojio je tri glavne nagrade za najbolju fotografiju, za najbolju režiju i za najbolji film. Film reditelja Hadži Aleksandra Đurovića je otvorio ovogodišnji festival, a zbog velikog interesovanja imao je čak dve rasprodate projekcije. Na festivalu su prikazani i filmovi iz Australije, Sjedinjenih Američkih Država, Finske, Severne Makedonije, Bugarske i Grčke. Kao što sam rekla na početku, vaša i moja večerašnja gošća, profesorka, doktorka Zorica Tomić, komunikolog. U stvari ili ste sociolog kulture? Kulturolog i komunikolog, inače sam po obrazovanju filozof. Da, profesor na Filološkom fakultetu. Yes. Zorica, hvala vam što ste gost emisije Kulturno. Hvala vama što ste me pozvali i vidim da držite u ruci moju knjigu. Jednu vašu knjigu, jedinu koju sam našla u Beogradu. Naslov je vrlo intrigantan, knjiga o ćutanju. Yes. I onda sam se setila da je svojevremeno, mislim da je to bio Duško Radović, rekao da onaj ko ćuti ili ko ume da ćuti, da budem precizna, ne bi trebalo ništa drugo da radi. Pa to je zaista lepa observacija i umeti ćutati jeste jedno vrlo ozbiljno umeće. Zašto je to danas bitno? Zato što živimo u doba apsolutne buke u komunikološkom smislu, u doba takozvane delirične komunikacije. Dakle, mnogi ljudi i koji bi želeli da odćute nešto ili da ćute, da srede svoje misli, su na neki način obavezni da se iskažu na mrežama. I mi u stvari smo žrtve istovremeno jedne informatičke, ne samo buke, nego i kakofonije, u kojoj kao posledicu imamo to da i najpametniji glasovi se više ne čuju. I kada to znamo, onda je za nekoga ko traga za nekim dobrim idejama prilično teško da se izbori sa tim morem poluinformacija, dezinformacija, površnih stvari. A ima i ona izreka, kada govorimo o rečima koje treba da biramo kad komuniciramo, kad se obraćamo bilo kome ko sedi preko puta nas, ubi me prejaka reč. Može li zaista reč da bude ubojitija od hladnog oružja, pištolja, apsolutno, puške? Apsolutno. Reči su, u stvari jezik je, to kažem i svojim studentima, kao u onoj našoj bajci Tamni vilajet. Bez jezika ne možemo, a ko uzme kaja će se, ko ne uzme kaja će se. Dakle, reči nas ohrabruju, one nas neguju, one nas teše, reči nas miluju, mogu da nas probude, mogu da nas uspavaju, ali isto tako, reč zaista može da ubije. Daću primer, bilo koja vrsta diskvalifikacije koja se pojavi u javnom prostoru, i ne mora u javnom, na nas deluje kao udar groma. Samo je stvar, da li možemo da naučimo kako da se nosimo sa tim? Pa jel možemo da naučimo kako da se nosimo? Pa možemo da se naučimo, zato što, kako su vam divna pitanja, zato što u stvari svako od nas bi trebalo da nauči da pravi razliku između takozvanih bitnih i nebitnih ljudi u svom životu. Znate da je to najteže, profesorka? Kada i vi studentima kažete, znate kad spremate ispite, evo konkretno, da se osvrnem na vašu profesiju, pa imate gomilu knjiga koju ću da pročitate, pa ćete da dobijete tri ispitna pitanja. Kako taj koji to sprema i kako vi učite kod tog sprema da pronađe onu srž kojom će apsolutno moći, ako ima bogat jezik, sve to da objasni, da dobije 10? Pa da vam kažem, ja inače savjetujem studentima na prvom času, otprilike pitam ih da li ih je neko naučio kako se sprema ispit. I odgovor je? Pa oni me gledaju ovako belo, a u stvari jasno je da nisu dobili tu tehniku, a tehnika u stvari vrlo jednostavna. Kad vi čitate, naročite ove društvene predmete teorijske, neku knjigu, udžbenik, nije bitno, neku nastavnu jedinicu, kako bi se to rekla, kad je savladate, onda je bitno napraviti ključ, preko ključnih reči neku vrstu podsjetnika. Tako da kad pređete knjigu, onda u poglavlju nekom
odredite dve ili tri ključne reči. Da bismo to uradili na dobar način, moramo naravno da smo se prethodno upoznali sa sadržajem. Tako da to ima u stvari dvostruku, trostruku funkciju, zato što posle kada prolazimo, kada ponavljamo gradivo, onda imamo podsjetnik preko ključnih reči. To su kao poglavlje u vašoj knjizi. Recimo poglavlje pravo na ćutanje, pa politike ućutkivanja. Govorili smo o ćutanju, odćutano, a šta je prećutano? Je li ima tu nijansi? Apsolutno. Prvo, hvala vam što smo otvorili razgovor s temom o ćutanju. Kao što sam malo čas rekla, to je danas zaboravljena, kako bih rekla, dimenzija komunikacije. Ona je zapravo uvek prisutna. Prisutna je ovo dok vi ja razgovaramo, vi dok me slušate, vi ćutite i obratno. Ali ćutanje je jedna fenomenalna, to je jedan fenomenalan prostor, jer daje priliku da jedna drugu gledamo, da gledamo bez zazora, bez problema, bez doživljaja, bez osjećanja da smo nepristojne, da je, pošto to može da bude ćutanje i gledanje, zurenje, može da bude forma prikrivene agresije. Toga naravno nema. Kada slušamo drugu osobu, tada ćutimo. Što će reći da je ćutanje uvek integralni deo svake komunikacije. Mi možemo da kažemo da su bele pauze između reči. Takođe, jedna slikovita forma ćutanja, zato što da bi nešto moglo da se čuje, mora da bude tišina. Tako da ćutanje i tišina. I kod nas, mi imamo razliku između reči ćutanje i tišina. U engleskom je isto. Pa ćutanje i tišina, dve... Ćutanje je akcija na kojoj smo primeren, a tišina je podloga. Ili može da bude rezultat. A u engleskom, recimo, to je silence. Ima isto značenje. Ćutati i biti tih. A sad, sve ovo što ste pomenuli daje, naravno, mnogo mogućnosti za bavljanje u teorijskom smislu značenjem ćutanja u komunikaciji i o tome je zapravo ova knjiga. A u stvari i slušanje, kad ste pomenuli to belo između redova, to je sposobnost da se, dok ćutimo, čitamo između. Tako je. Ima samo tu jedan fenomen koji je, mislim da će vaši gledalci pronaći istinu o ome što govorim. Mnogi ljudi sa kojima razgovaramo, vi vidite, oni vas kobajagi slušaju, u stvari sve vreme se samo bave pripremom onoga što će oni reći. To znači da je... Sad smo otvorili Pandorinu kutiju u ovoj profesiji. Šta je najvažnije u razgovoru između dvoje ljudi, bez obzira u kakvim su oni odnosima? Evo konkretno sad između vas i mene. Pa, zavisi šta je naš interes. Ako je vaš interes da produbimo ovaj razgovor, to je onda super. Ako je moj interes da produbimo ovaj razgovor, mi smo obe pobednice. Šta to znači? U svakoj komunikaciji, između dvoje ljudi, je li tako, imamo u stvari dva subjekta, tako? Tako je. Postoje različite orijentacije naše. One mogu da budu, da se tiču raznih kategorija. Jedna od najvažnijih prema mom tumačenju međuljudske komunikacije jeste pozicioniranje u procesu komunikacije. Ako ja sam sebi važnija nego što ste mi vi ili ovaj razgovor i vi sebi važniji nego što sam ja i ovaj razgovor će biti katastrofa. Ali ako smo obe orijentisane da stavimo u zagrade vi sebe, a ja sebe, i ako imamo zajednički interes u razgovoru, pa to je onda fenomenalno. Onda ćemo jedno drugoj dati priliku da rezonujemo, da se možda i ne slažemo, da uživamo u činjenici da ona druga pronalazi nekakav aspekt onoga što sagovornica govori, koji pruža mogućnost za dalje elaboracije. To se, nažalost, retko dešava, zato što su ljudi orijentisani pre svega na sebe. Zašto su orijentisani? Je li to posledica sad, i tu sam pomenula u najavi, tu ste rekli da smo se mi svojom voljom prepustili društvenim mrežama i bukvalno im dali zeleno svetlo da nas posmatraju 24 sata dnevno, a da mislimo da smo važni pritom. Tako je. A suštinski nismo. Divna su vam pitanja. Evo imamo odgovor u dva nivoa. Prvi nivo, pozvaću se na Kamilu Palju, jednu teoretičarku, koja je u svojoj studiji seksualne persone izvela jednu tezu koja je možda malo radikalna. Što znači teza radikalna? Sad ću vam reći.
Pa mislim, može da se osporava. Dobro. Ali dobro zvuči. A to je da za zapadnoevropsku kulturu je karakterističan taj grandiozni ego. Ja ne volim reći ego, mi filozofi govorimo o subjektu. Dobro. O pojedincu i tako dalje. Dok u istoku toga nema. Znači, ta orijentacija ka tom egomanijačenju koje rezultuje u jednoj kulturnoj formi koja se naziva narcistička kultura, o čemu piše Christopher Lash, bi bio jedna vrsta odgovora. Važan sam sebi. A druga, moramo da se pozovemo na Thomasa Hobbesa i njegovu teoriju, tu političku, njegovu pesimističku antropologiju prema kojoj čovek je čoveku vuk kada? On tvrdi kad su ljudi u prirodnom stanju. Znači svako je moja prepreka. I kad su te dve stvari spojene zajedno, to je katastrofa. I onda dolazimo na ovo, što je sadržaj takođe vaših pitanja, šta su društvene mreže? One su kreirane kao neka vrsta, kobajagi, najdemokratske, najotvorenije platforme. I to je tačno. Pa zašto se onda ljudi... Čekajte. Dobro. Moram ja vas. Ok. Pitali ste, znači, tačno ste detektovali. Mi smo sa tim dobili iluziju o učestvovanju. Dakle, to jest da će naš glas neko da čuje. Ali sa internetom je rastočena najvažnija kategorija koja je činila sve što možemo da zamislimo. Čitav naš kategorijalni aparat, to je kategorija scene. Da scena je rastočena i umesto scene koja je služila tome da se pokaže izvrsnost, izuzetnost, vrlina, mislite, veština. Kao u staroj Grčkoj? Apsolutno. Mi sad imamo to rastočeno na milijardu mini enklava scena i mi mislimo da učestvujemo. Ali za koga? Pa za krug svojih nekakvih poznanika. Što znači da su te scene i naši iskazi postali autoreferentni. To će reći potpuno obesmišljeni. I potpuno nevažni. I potpuno nevažni. A sad to sve je dokaz u prilog tezi moju koju sam ja izložila u svojoj knjizi News Age, još 2008. Da se radi o jednom kulturnom i, ako hoćemo, komunikološkom imperativu izložljivosti. Da svako treba da se pokaže. Da svako ima ono 2 minuta na toj nekoj kobajagi sceni. 2 minuta slave. Ali pazite, šta je doneo taj imperativ izložljivosti? Užasnu stvar. Užasnu. Da je sve postalo transparentno, kao što ste rekli na početku svoje najave. Sve. Iako je sve postalo transparentno, čega više nema. Najvažnije demarkacione linije, a to je linija razgraničenja između privatnog i javnog. I zamislite vi to. Sve je počelo naivno sa reality programima. Tako je. A danas šta? Pa imate na Instagramu, ali tako, ljudi pokazuju sesiju kod zubara. Neko ne zna šta radi sa svojim gaćama. Kako neko čupa obrve. A shvatate, neke stvari koje pripadaju sferi privatnosti... I kuda će nas to odvesti? Evo pa to nas je već dovelo do potpunog obesmišljavanja naših života. To znači, mnogi ljudi nemaju hrabrosti da postave to pitanje, a svi osjećaju nelagodnost u komunikaciji. Ali, a koje je to pitanje? Šta je svrha? Šta je svrha toga? A da li mi uopšte postavljamo pitanje? Pa, uopšte, u bilo kojoj sferi. Jel postaviti pitanje je suština napretka i učenje bilo čega, jel tako? Tako su nas bar učili u školi. Pa vi mene gađate u središte moga bića. E, filozofija počinje pitanjem. I evo da kažem nešto za vaše gledalce. Svako ko se pita, svako kome, ko traži nepoznanicu, već je na putu filozofije. A takvih je, nažalost, malo. Ali neki koji čuju ovo, počet će da se pitaju. A to najvažnije pitanje je zašto? Šta, u redu, ja mogu da razumem, recimo, na Instagramu ljudi koji imaju neki privatni biznis, bave se nečim, pa dobro, moraju... To je drugo. Znači, imaju jasan odgovor na pitanje zašto. A zašto se ljudi, recimo, kad pominjemo društvene mreže, ajde sada osnimo Instagram, osvrnuću se na Twitter, zašto se lažno predstavljaju? Zašto neko ima potrebu
kao neki pisac bestseller romana u Americi, da navede drugo ime, prezime ili nadimak ili šta god i da piše šta god hoće bez ikakve odgovornosti, bez ičega. Zato što nam internet daje mogućnost, kako bih rekla, kobajagi plivanja istovremeno i davljenja u fantazmu takozvane bezbedne distance. Pazite, šta je to alias, to drugo ime, pseudonim? Šta je? Pa ono vam daje iluziju da smo anonimni. I sad pazite, između izloženosti i anonimnosti, to su u stvari dva pola, dve krajnosti, ili tako? Znači, neki ljudi vole da su izloženi i misle da je to nužnost. A neki žude za anonimnošću iz ovog razloga koji ste vi naveli, osjećajući se možda nešto slobodnije. Sigurnije, bezbednije i tako dalje. Da li bi ti isti ljudi imali hrabrosti sad, ti anonimni, pošto su društvene mreže mediji, u javnom prostoru znamo da imaju veliki uticaj čak i kada su izbori. Da li bi bilo kod njih imao hrabrosti sad da sedi tu na vašem mjestu da odgovaram. Ne verujem. Da vam kažem, ta iluzija učestvovanja kroz neizloženost je iluzija. I ona u stvari samo govori o jednoj stvari. To inače kažem mojim studentima kad im predajem teorije moći. Posebno teoriju moći Eliasa Kanetija. Gledajte, masa i moć. Tada pripadamo masi. A masa nas štiti. To je naš nekakav ogrtač. Niko nije kriv. Mi kad uzmemo tabloide koji ih uzima i čita grozne, uglavnom izmišljene ili preterane ili neadekvatne stvari nekoj osobi, u stvari učestvuje u projektu zvanom nahuškana masa. Zašto to radimo? Pa zato što nemamo hrabrosti da se suočimo, da se iskažemo, da sednemo na ovo mesto i u krajnjoj liniji to je fenomen koji je objašnjen i u psihologiji i u filozofiji, a to je da nas masa štiti. Anonimnost je nekakav taj oblak, neki gunj u koji uđem kao buva i super, šta god da se desi, nisam ja odgovoran. Nego eto, tako, neka masa u kojoj sam možda učestvovao, možda nisam, dokaži da sam učestvovao i tako dalje. I samim tim i svi oni koji su u javnom prostoru našem, društvenom, sociološkom, političkom, pa vi kad pogledate Skupštinu i koji se rečnik tamo koristi, nije vam dobro. Naravno, ali vidite, zato što je ceo taj prostor javne komunikacije, zato što su sve granice poremećene, porušene, postaje razularen. A mogu te granice da se vrate tamo gde im je mesto? Naravno. Naravno. A kako? Pa evo, ako bi, ne znam li neko radio istraživanje, ali ja recimo mislim da sve manji broj ljudi na svetu, pa samim tim i u Srbiji, mi pripadamo svetu, ali tako? Tako je. U ovoj globalnoj kulturi informatičkoj, da sve manji ljudi gleda televiziju. Nego se orijentišu ka nekim drugim vidovima informisanja. I to je sada zanimljivo, kulturološki, komunikološki, kao da se ponovo formiraju nekakve mini ad hoc, off, dakle nezvanično, nekakve enklave u koje ljudi nastoje da razmenjuju nešto, da se informišu. Mislite, međusobno. Tako je, međusobno. U međusobnoj komunikaciji, jer imam utisak da se ta međusobna komunikacija ovako kad razgovaramo kao vi, ja nekako izgubila, imali smo pandemiju, pa je sve bilo online, čak i nastava. Nekako se izgubila ta bliskost, ta empatija se čini mi se odavno izgubila, ali tad je došla do izražaja ili greši? Ne, mislim da ste potpuno u pravu. Empatija se izgubila, ali ona se izgubila i u smislu da je mnogo popularizovan taj termin, pa ljudi ne znaju tačno šta on znači. Ali da smo izgubili interesovanje za druge ljude... Ili sa osjećanjem, da budem preciznije. Da, da smo izgubili interes za druge ljude, da. Zašto smo izgubili interes? Zato što smo, kultura nas forsira da se bavimo sobom. Znate, kad čujete ovo u ovim... A možemo li se baviti sobom iz drugih? Ne možemo. U tome, budite najbolja verzija sebe. Kako će biti najbolja verzija sebe? Tako što će da vas
predcrtame me. Jer... Da me zgazite. E, pa ste, zapravo se radi o, toj, o tom fenomenu koji ima veze sa tim narcističkim kulturnim obrascem i sa novim formama komunikacije, to je da druga osoba više nije moj cilj, nego postaje moje sredstvo. I to je užasna stvar. Dakle, ja ništa ne radim da stignem do vas, da bismo se razumele, nešto razmenile, nego vas koristim za nešto treće. A šta je to treće? Uglavnom ne postavljamo to pitanje. A zašto? Pa evo, to je najvažnije pitanje. Zašto ne postavljamo pitanje? Zato što su nam glave zauzete budalaštinama. Znači, mi smo izloženi informatičkoj buci i kao što sam dala u toj ili u nekoj drugoj knjizi rekla, mi smo prestali da budemo subjekti komunikacije i postali smo neka vrsta proteinske, biološke, katodne cevi kroz koje samo treba da prođe neka informacija. Samo da stigne do nas. A mi ne znamo šta ali ćemo s njim. Ali mi čujemo to što stigne do nas uopšte. Nešto prođe. Buci, nešto gledajte, prođe. Pa čitava industrija marketinga se zapravo temelji na tome. I političkog marketinga. Znači, mi se ne udubljujemo i to je najgore. Ali, gde treba da tražimo fokus? E vidite, ta informatička buka, neko će, teoretičari zavere bi rekli, to je i napravljeno zato da ljudi budu sluđeni, pa da ne znaju gde treba da traže svoje. Pa tu ste potpuno u pravu, mi smo to... Mi svi smo su sluđeni, ne mi, nego svi, ceo svet. Šta da radite? Otvorite... A šta je to? To je u stvari pokazatelj još jednog fenomena koji sam ja detektovala. A to je? A to je da je internet omogućio pomaljanje takozvane krize autoriteta znanja. Ako svako može da se iskaže i svako može da kaže šta hoće. Znači, mi zapravo zaživimo u jednom informatičkom blatu. Kako tu da se razluči kukolj... Bitno od nebitnog, jel? Bitno od nebitnog. Kukolj od žita. Čovek s kredibilitetom od onog koji to nema. Da ne govorim da je u celoj ovoj situaciji u poslednjih nekoliko godina, znači, bilo mnogo lažnih informacija, mnogo tendenciozno artikulisanih istina, odnosno pseudoistina, i da su ljudi stvarno lutali. A sve to se dešavalo u strahu koji je, na primjer, imao veze prvo sa pandemijom, sada sa ratom, pa se najavljuje tako ekonomska kriza. Pa, plašimo se stalno. Plašimo se stalno. Uteruje nam se strah tako u stvari. Je, tako je. I to je kultura pošto mi živimo... To je kultura straha. Na neki način. Ili su drugačije. Anksioznosti. Streplje. A zašto? Gledajte, to je divna stvar. Kategorija strepnje u filozofiju uvodi Søren Kierkegaard. I šta je u stvari strepnja? To je naš, kako bih rekla, zaziranje od onog što nam je nepoznato. A vidite, sve, pazite paradoks, kao sve nam je na izvolte, a sve je u stvari nepoznato. Ne znamo šta je iza toga. I posljedica je jedna kultura anksioznosti u kojoj mi... A zašto kultura? Zato što mi treba da izaberemo. Anksioznost je uvek sa stvar sa slobodom izbora u vezi. Znači, izabrati nešto A ili B, za to je potrebno šta? Odgovornost. A mi ne možemo... Mislim, nemamo dovoljno hrabrosti da izađemo iz svoje zone komfora. Tako je, i ne možemo da prihvatimo odgovornost za sobstvene izbore. Zašto? Da li zato što ne umemo ili nas tome niko nije naučio? Tome nas ili će zbog toga da nas neko treći odbaci? Gledajte, mi imamo opet tu neku ambivalentnu situaciju u savremenoj kulturi. S jedne strane nam sve govori da smo nesigurni u svemu. I da nam treba psiholog, psihijatar, psihoterapeut. Ne mislim kao u psihološkom smislu, nego neće vam biti sigurna penzija, neće vam sa neoliberalnim kapitalizmom. Radit ćemo dok ne umremo. Tako je. Neće vam biti sigurna penzija. Dakle, ne postoji ni jedna zona u kojoj možemo da računamo s nekom idejom o kakvoj takvoj sigurnosti. A s druge strane se od nas očekuje. Dakle, to je ta... Znači, živimo u doba društva obilja, ili tako, kultura obilja, možemo svako da izabere šta god hoće, čak i identitet. I kako? Kako sad, kad smo nekada imali za izbor, je bitno da znamo šta, najvažnija stvar, šta su vrednosti. A mi ih sa razularenom, razbijenom scenom koja je služila pokazivanju vrednosti... Mi smo ih izgubili. Jesmo ih izgubili ili smo ih precrtali? Sad... One su sklonjene sa scene.
gledajte, rekla sam vam malo pre, kriza autoriteta znanja, lako je bilo prosvetiteljima, ideja o razumu, racionalnosti, odbacivanje takozvanog, mitotvorački. Da. Ali danas imamo... Koja je druga kriza? Krizu u nauku. Razumete? Kao šta radi to nauka? Znači to nauka da nas odvede na Mars? Ili, ili Elon Musk. ili će da nas klonira. Ili ne. Razumete? Znači, krizu autoriteta znanja. Zatim, šta su druga vrednost koja je slovila od uvek, ili tako, to su sve takozvane moralne vrednosti. Pa sad kad se neko pozove na moral, šta savremena kultura... Na što se poziva? Kad se danas neko pozove Ma na moral? Ma čekajte, prvo vas nabede da ste retrogradni. Ili tako? Da ste zaostali konzervativni iz drugog veka. Ranije su ljudi imali ideju o Bogu. Ili tako? Pa kao, trpim nepravdu sad, ali će posle to Bog da vidi. Ali će me nagraditi. A sad ako se pozovete... Na bilo koju od tih kategorija vi ste totalno, niste, što bi rekli, u fulu. Nismo. Znači, pazite, kategorija lepote, to, znači, svaka epoha je otprilike znala šta su nekakvi standardi lepote. Ali imamo danas kategoriju lepote. A ne postoji ni jedna od tih kategorija, pazite, recimo kategorija hrabrosti. To je hrabrost vrlina, da, za Aristotela i mnoge filozofe posle njega jeste. Da li je patriotizam se pojavljivao kao vrednost. Da, ali danas je to retrogradna stvar. Recite mi jednu stvar koja nije načeta infektom razaranje vrednosti. Ne postoji. To ne znači da vrednosti ne postoje. One su samo sklonjene sa scene. Sa strane. E sad, kad sve to pominjete i da nam je internet i da se nam društvene mreže unele haos u život, zašto ste otvorili nalog na Instagram? Pravo pitanje može da... Ja sam otvorila nalog na Instagramu koji se zove Mapter. Šta je Mapter? Reći prvo zašto sam otvorila. Zato što mislim, svako treba nekakav dug da vrati svom okruženju. Dobro. Ja sam smatrala da, videla sam da je kriza komunikacije epohalna. I ja sam otvorila ovaj nalog da onima koji me budu pratili, dam po neku, kako se kaže, upalim neku sijaličicu postavljajući pitanja. Uglavnom su moje objave sve u formi pitanja. Znači ima nalog edukativni karakter? Na jedan, u nekom smislu, da. Dobro, kad kažete u nekom smislu, sada pojasnim. Pa zato što, da vam kažem, nije slučajno, nije samo ta pedagoška funkcija, nego funkcija, kako bih ih rekla, izazivanja radoznalosti. Jeste uspeli u tome? Ja mislim da jesam. Znate, najlepši ljudi, najlepši, najzavodljiviji u stvari, u svakom pogledu, su ljudi koji su radoznali. E, sad sam našla... Koji postavljaju pitanja. A ljudi koji sve misle da znaju, kojima je sve jasno, oni ne postavljaju pitanja, jer nas ti ljudi zanimaju. Pa ne bi trebalo da nas zanimaju. Ne. Da bi rekli, kao što ste vi napisali, a gde je problem? I dakle, kako da ga rešimo? Pa ja mislim problem u komunikaciji nastaje u komunikaciji i može da se razreši takođe samo u komunikaciji. Znači onda je činjenica da ljudi ne umeju da komuniciraju. Prvo, ne umeju da slušaju drugu stranu. Tako je. A nego zašto? Će posle prve rečenice odmah da se okrenu. Zašto? Zato što nam drugi ljudi nisu bitni. Ali ako smo s nekim, kako taj... kako partner ne može da nam bude bitan? Kako dete ne može da nam bude bitno? Čekajte, to je sada... Ali tu postoje problemi. Sad smo otvorili drugu... Pa partneri su nam bitni, ali šta je osnovno pitanje koje moramo sebi da postavimo? Koje? Zašto mi je bitan taj i taj? Ne, šta ja govorim toj osobi, šta ta govori osoba meni, nego zašto ja nešto govorim. Ali postavljamo pitanje mi zašto nam je bitno partner, zašto nam je bitno dete. Ili želimo samo da i dete i partner budu na neki način naše ogledalo kao Instagram. Tako je, ali pazite, za dete je druga stvar. Kad je tema naš odnos prema našoj deci, ja mislim da tu postoji neka dublja, ajde kažemo, dimenzija. Nama će naše dete uvek biti bitno. Možda mi nećemo, i prirodno je da ne budemo uvek bitni svom detetu, tako, on mora da odraste i da se otkači. Tako je. A partnere smo sami birali. I sada, mnogi od nas ni ne postave to pitanje.
kad bi ga postavili, suočili bi se sa odgovorima kojim se ne bi možda u pravom smislu reči dopali. A pitanje zašto nas u stvari vraća, vodi do onoga što predstavlja temelj našeg postojanja, a to je nekakva vrednostna orijentacija. I ta vrednostna orijentacija nije uvek ista kroz naš život. Ona se logično menja, ljudi sazrevaju, uče, tako je? Tako je, ali idealno bi bilo kada bi nam svi ti segmenti, a u mom sistemu ih ima 4, da sada ne držim predavanje o tome, kad bi svi oni bili u balansu. Šta pomaže? Kad vidimo gde je minus, gde nismo u balansu. Šta onda radim? Pa ne, to je genijalno. Mislite, samo činjenica da znamo da smo u minusu. Tako je, to nas oslobađa, to nam daje mogućnost da pravimo nekakav manevarski prostor. Što će reći da rezonujemo o tome gde smo mi na sopstvenoj mapi, gde su drugi ljudi na našim mapama. I kad ste me malo pitali šta je mapter, to je u stvari... Šta je mapter? Jel pričam mnogo, prekinite me. Ne, šta je mapter? Evo, sad da mi objasnite. To je kovanica od dve reči, mapa i teritorija. Inače, da vam kažem, to je teza čuvenog američkog teoretičara Alfreda Korživskog, koji je rekao, mapa nije teritorija, a to je preuzeo Michel Houellebecq. I stavio za moto jedno od svojih. Mapa nije teritorija, ovo će nekim biti političarima zanimljivo. Ali zašto? Šta je u stvari teo da kaže Alfred Korživski? On je dao jednu novu, relativno novu, teoriju saznanja. Gledajte, šta je teritorija? Teritorija je nekakva realnost u kojoj svi mi živimo, ili tako? Jeste. A šta je mapa? Mapa bi bila naša percepcija realnosti. Ali pazite, mi u stvari živimo u dva nivoa kao ljudska bića. Prvi nivo je nivo događaja u kojima učestvujemo ili koje posmatramo, ali tako? Tako je. Ili smo učesnici ili smo svedoci. Znači, stičemo iskustvo u svetu na osnovu nekakvog dešavanja. Znači, dešavanje, nešto se dešava drugima, a mi posmatramo takođe na neki način i učestvujemo. Dokaz, kvantna teorija, ali sada ne gušim. Ma ne, ovo je divna oblast, hvala vam na ovom pitanju. E, prvi je nivo događaja. Mi nikad ne možemo u potpunosti da znamo šta se sve dogodilo, zašto smo samo na jednom mestu, imamo samo jednu poziciju. Pa dobro, ne, pa ako ne možemo da se teleportujemo i da budemo istovremeno na tri mesta. Znači, iz nekog događaja, ono što ja primam, što percipiram, to je prvi nivo mog postojanja. Ali kad ja pokušavam da nađem smisao tome, kako to radim? Kroz jezik. Znači, drugi nivo našeg postojanja je jezik. I šta je sada mapa? To je kombinacija te dve stvari. Kako sam ja doživela neku situaciju i kako je verbalizujem. Dakle, spremam da vam opišem šta mi se desilo na putu do studija. To je mapa teritorije. Znači, to je nekakav subjektivni prostor i uvijek je subjektivni. I nikad ne može da bude identičan kao teritoriji, nego u našim životima, ako smo pametni. Ceo život, u stvari, podešavamo mapu koliko toliko, nikad ne može da bude u potpunosti jednaka sa teritorijom, nego je uvek neka vrsta aproksimacije. I sad ću vam dati nešto što će, nadam se, biti odgovor na malo pređašnje vaše pitanje. Šta je to s partnerima? Gledajte, rečenica razbija. Iskustvo drugog je u stvari uvek moje iskustvo. Kad vi meni nešto pričate, ja to prerađujem, transliram, prevodim u nešto što je za mene smisleno. A to znači da ako ne slušam drugog, svog partnera, ja u stvari ne slušam sebe. Pa onda se to kosi sa onom čuvenom rečenicom, a složit ćete se da ništa nismo naučili na tuđim greškama, jer zato što ne slušamo. Tako je. Je li to suština? Gledajte, ne, ja vašu grešku stavljam u svoj sistem. Ma to mi je jasno. Prednosni. To mi je jasno. O tome se radi. Ja ne, da vam kažem, ja učim na tuđim, mi učimo na tuđim greškama, ali smeštamo u svoj sistem. Dokaz za to, teorija alibija. Zašto ja ponavljam vašu grešku? Zato što nađem neki argument koji će mene da relaksira.
Znači, hoćete da kažete da do potpuno nesvesno ili svesno radimo? Nije sad bitno, ako već spominjete taj alibi, onda to može da bude vrlo svesno. Da, može, kako da ne. I najbolje je kad je svesno. Zato što onda imamo priliku da argumentovano branimo svoje izbore. Kad to ne radimo argumentovano, mi u stvari nećemo sa nečim da se suočimo. Tako da, pitanje o vrednostima stoji na kraju svakog našeg pitanja o zašto. Dakle, zašto hoću da zaradim, ne znam koliko, 100.000 evra godišnje? Aha, da bi kupio auto. Pa dobro, kupiš. A zašto hoćeš da kupiš auto? Da bi negde putovao. Aha, dobro. A zašto bi negde putovao? A zašto bi otputovao baš tamo? Aha, hoćeš da se hvališ komšijama. Dobro, razumljivo. A čekaj, a zašto baš tim komšijama, a ne i ovim drugima? Znači, tako skidanjem sloja po sloja dolazimo do nečega što za nas u osnovi predstavlja orijentir. I uglavnom je to nekakva vrednost. Kada naučimo da vodimo tu vrstu unutrašnjeg dijaloga u ćutanju, da se vratim na početak, je li tako? Tako je. Onda se suočavamo sa vrlo ozbiljnim stvarima koje mogu da nam pravom bojom oboje naš sadašnji trenutak, kao i najvažnije pitanje, a to je pitanje o smislu svih naših akcija, interakcija i ako hoćete života. I s obzirom da je sledeće nedelje Međunarodni dan tolerancije, koji je ustanovio UNESCO pre 26 godina, nismo samo mi s ovih prostora. Nekako mi se čini da je planeta definitivno postala netolerantno društvo, da je nekako ovde ili se, pošto smo ovde mi, nama to čini, da smo podeljeni, da ljudi neće ili ne umeju da razgovaraju. Kada ste poslednji put videli u javnom prostoru, na televiziji koju smo malo pre pominjali, dva neistomišljenika koja ne urlaju jedan na drugog, nego koji su spremni da civilizovano razgovaraju razmenjujući argumente? Pa nisam to videla jako dugo, ali kad ste već stavili u pogon kategoriju tolerancije, mogu još jednu stvar da kažem? Možete. Vidite, taj je inače termin preuzet iz teorije termodinamike. Tolerancija? Da. A što znači? Sad da kažem. Tolerancija je sposobnost sistema, neki sistem, koji je napravljen tako da njegov jači deo može da podnese slabost slabijeg. Znači, tolerancija, ako je prenesemo iz termodinamike, iz fizike, u sferu komunikacije naših odnosa, zapravo odgovara na najvažnije pitanje, a to je ko je jaki subjekt, ko je taj koji treba da toleriše. A ko je taj koji treba da toleriše? Pogledajte, može da toleriše samo onaj ko se osjeća da je jak. Ili, kao što sam objavila na svom Instagramu, najveća moć je sadržana u sposobnosti da odustanemo od mogućnosti da je pokažemo. A zašto to ne radimo? Zašto to ne radimo? Gledajte, zato što živimo u jedno haotično vreme. U teoriji komunikacije haos je drugo ime za entropiju. Znači, mi živimo, ceo svet je, pogledajte, ratovi, razaranja. Pitaj Boga šta se dešava iza nekih, nemam pojma, kakvih fenomena. Znači, imamo promociju upravo jednog haotičnog stanja, jednog haotičnog sveta. I čim je svet u haosu? Kad nemamo strukturu, kad nemamo vrednosti, kako se ponašamo? Kao jedinke koje su u obavezi da prežive. Znači, uvek je bilo sukoba, uvek je bilo ratova, uvek je bilo neprijateljstava, ali onog časa kada je kategorija tolerancije promovisana kao neki modus operandi, i to zvanično na najvišem nivou, to je bio znak da počinje haos u kojem će netolerancija postati univerzalno načelo komunikacije. A šta je point, po mom mišljenju? Znate, kad ljudi govore tome kao vaspitavanje za dijalog, a u stvari možda bi trebalo promeniti formulu. A koja bi bila? Pa da moramo da se vaspitavamo za različitosti. Razlike
naš život čine bogatijim. Zamislite da smo svi isti, da smo jednaki, da isto mislimo, isto govorimo, isto osjećamo. Šta bi to značilo? Pa ne bismo uopšte imali potrebu da nešto jedni s drugim razmenimo. Mi se dopadamo jedni drugima zato što smo različiti. I privlačimo se zato što smo različiti. Pa možda nam se nešto ne dopada zato što smo različiti, ali valjda bi taj koncept dopadanja, to će, što bi rekao Epikur, zadovoljstva ka kojem svako od nas teži, mora bude važnije od koncepta nedopadanja. Dakle, šta hoću da kažem? Ovdje kao da su zamenjene teze, kao da je važnije... Kao da je važnije znati ko mi se ne dopada nego, ili šta mi se ne dopada, nego ko mi se dopada i zašto mi se dopada. A u tom političkom prostoru, ako ja ne mislim kao vi, ja sam apsolutno vaš neprijatelj. Pa, da vam kažem, zato bi trebalo političari da idu na školovanje. Je li ima takve škole? Pa bit će, napravit ćemo. Na školovanje da se nauče da upravo kroz odustajanje od pokazivanja moći, a moć nije kad se neko dere. To je upravo... Šta je moć? Pa moć je sposobnost da prihvatimo drugog. Zašto? Kao različitog, kao nekog ko nas se suprotstavlja. Zašto? Zato što ga na taj način doživljamo kao nekoga ko nas ne ugrožava. Zavisite život sa tim osjećanjem, ko može da me ugrozi. Ne zato što sam ja najbolji, nego zato što sam integrisan. Vi sa takvom strašću govorite o tome što radite. Ja zavidim vašim studentima. Pa ja verujem u ovo što pričam. Pa to apsolutno izbije iz svake vaše pore. Vaši studenti, jel imaju sve desetke? Su najbolji? Pa ne, da vam kažem, moja misija je... Koliko imate studenta? Pa ima ih mnogo. Na filološkom fakultetu ima baš puno studenta i nova... Mislim, filološki fakultet je onaj... To su buduće generacije koje dolaze, zato vas to pitam. Pa nadam se da vam kažem, moja misija je sljedeća. Neka im ostane jedna rečenica. Sa nekog od mojih časova, za mene je dovoljno. Mislio sam, znate, da jednog, makar jedno biće, izmestite, da ga naterate da se pita. Pa filozofija počinje pitanjem. Nikad ne bi bilo ničega da ljudi nisu počeli da se pitaju i da se čude. I za kraj kažete mi, koje je najvažnije pitanje koje mi ovde danas kao društvo sebi treba da postavimo? I da se zamislimo na tim. Pa, ima mnogo važnijih pitanja. Ja bih rekla da je najvažnije pitanje da li možemo kao društvo da se složimo, da otkrijemo šta bi bile nekakav taj set vrednosti koje bi mogli da nas sakupe, u čemu? Vidite, u komunikaciji, a naš prevod genijalni, naša originalna reč za komunikaciju je opštenje. Šta je to što bi bilo opšte dobro? Zorica, hvala vam puno što ste bili gost emisije Kulturno. Mnogih tema se nismo dotakli, ali nadam se da će biti prilike i za kraj, zašto vaša knjiga nema u knjižarama? Da vam kažem, prodala se, a sad ću... Morate tražiti novog izdavača. Tražit ću novog izdavača. E sad gledajte, još samo jednu stvar, ako mogu da se nasmejem na sopstveni račun. Možete, za kraj da. Gledajte, ja sam napisala knjigu o ćutanju, a sad imam osjećaj da sam sve vreme ja pričala. Pa dobro, da li čovjek kroz ono što govori, u stvari govori o sebi? Pa na neki način svakako. Da. Pa govorili ste najbolje o sebi. Hvala vam puno još jedan put. Bila je to profesorka Zorica Tomić, komunikolog, a mi se sa nekim drugim zanimljivim pričama i ljudima vidimo za nedelju dana. Prijetno večer.